Da krenemo od onoga što je trenutno najaktuelnije u gimnaziji. To su dva seminara ili dve radionice koje će biti održane za vikend u školi. Da čujemo o čemu se radi. Tako je, to su dve radionice, uvod u preduzetništvo i uvod u IT, odnosno uvod u WordPress. Dve radionice koje će biti paralelno održane u našoj školi 5., 6. i 7. novembra. Te radionice organizuje omladinsko-turistički klaster Srem, uz podršku Ministarstva omladine i sporta i Beogradskog instituta za tehnologiju, a eto uz saradnju i podršku i grada Pirota i gimnazije Pirot. Naša škola biće domaćin i već smo obavestili preko medija i preko informativnog centra naše škole i učenike i sve mlade ljude našeg grada i našeg okruga, svi koji su zainteresovani mogu da se prijave na ove radionice, biće vrlo korisne. Posle završetka obuke, dakle u nedelju, biće im uručeni i sertifikati o završenoj obuci i smatramo da je to nešto što je aktuelno, korisno. To je sve u okviru projekta Informaciona pismenost i preduzetništvo koji Ministarstvo omladine i sporta preduzima i realizuje ovih meseci u našoj zemlji. Svečano otvaranje ovih radionica biće u petak u 18.00 u svečanoj sali škole, a posle toga od 18.30 krenuće prva sesija do 20.00, u subotu od 10.00 do 18.00 i u nedelju od 10.00 do 13.00 kada će polaznicima obuka biti podeljeni i sertifikati. Kada pominjemo epidemiološku situaciju, sve aktivnosti škole su nekako svedene i realizuju se kroz praćenje epidemiološke situacije. Hajde malo da pričamo o tome. Tako je, sve zavisi od toga. Kod nas se nastava nesmetano odvija. Kao što znate, mi svakog petka dobijemo odluku tima za praćenje škola i evo već nekoliko nedelja unazad realizacija nastave ide po prvom modelu, što znači da su odeljenja kompletno u školi i da se nastava odvija nesmetano. Naravno, ima odsutnih učenika. Zaraženih učenika nemamo mnogo. Evo recimo, za poslednjih nedelju dana nemamo ni jedan slučaj pozitivne i testirane pozitivne osobe, odnosno učenika, ali ima učenika koji odsustvuju zbog simptoma sličnih COVID-u, zbog prehlada i tu je savjet i lekara i u stalnom smo kontaktu sa doktorkom Radmilom Zec. Znači, savjet je da bez obzira na to što deca nisu pozitivna ili nisu i testirane, da ipak odsede kod kuće dok ti simptomi prođu. Što se tiče nastavničkog kolektiva, ja mogu da kažem da je najveći deo kolektiva i vakcinisan, što je vrlo važno jer mi smo i veliki kolektiv i radimo sa decom i ne samo sa decom, već i sa roditeljima i sa drugim ustanovama, institucijama. Različit je skup ljudi koji dolazi i odlazi iz naše škole, koji se tu koncentriše i vrlo je važno što je toliki broj vakcinisanih, znači 90-95% kolektiva je vakcinisano i eto, desilo se da je samo jedan slučaj, jedna koleginica je trenutno u izolaciji. Inače nismo imali, od kako je krenuo ova školska godina, nismo imali mnogo pozitivnih slučajeva od nastavnog i nenastavnog kadra, odnosno od radnog kolektiva. Naravno, voleli bismo da se i učenici vakcinišu i u tom smislu u predmetima zdravlje i sport promovišemo tu ideju u smislu koliko je to važno za normalno praćenje nastave, za normalan odlazak u školu, boravak i u sali sokolane na časovima fizičkog i naravno u učionicama, opuštenije, bezbednije. I profesori tog predmeta zdravlja i sport, biologije, u saradnji sa učenicima prave različite projekte na tu temu. Sve to naravno na dobrovoljnoj bazi. Nemam u vidu to zaista koliki broj učenika je vakcinisan, ali znam da ima među maturantima koji su se vakcinisali iz različitih razloga jer su već punoletni. Iz mlađih razreda ne znam, ali sve više dece se interesuje za to preko odeljenskih starešina, preko profesora biologije i predmeta zdravlje i sport. Kada govorimo o ostalim aktualnostima u školi, pratili smo i različite projekte koje ste realizovali u okviru kojih se škola oprema, nabavlja novu opremu za rad i za unapređenje školstva, da tako kažemo, u gimnaziji. Unapređenje nastave. Nastave, da. Tako je. Pa, mi smo proletos od grada dobili 1.000.000 dinara za kupovinu računarske opreme, za opremanje dva kabineta za IT smer za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku i nabavili smo 20 računara, ta oprema je stigla juče, prekjuče i danas je nešto stiglo. Takođe smo u julu konkurisali projektom kod Ministarstva prosvete za
jednu sumu od 500.000 koliko su davali svim gimnazijama za, takođe za opremanje IT kabineta. Od tog novca kupili smo dve velike grafičke table koje su potrebne za izvođenje nastave web dizajn i takođe jedan 3D štampač koji je aktuelan aparat za učenike IT smera. Tako da, eto, to je tu, još je naravno u kutijama, u kabinetima. Verujemo da će sledeće nedelje biti produžen, odnosno proširen jesenji raspust i planiramo da to vreme iskoristimo da naši profesori informatike još dve učionice opreme ovom računarskom opremom, da instaliraju računare, povežu i njih i svu drugu opremu koja ide uz to i da posle jesenjeg raspusta nekako u boljem sastavu i bolje opremljeni krenemo u završetak prvog polugodišta ove školske godine. Evo, kada govorimo o tom unapređenju nastave, pitao bih vas evo ovako nešto ad hoc. Šta je ono što sada iz ove perspektive vaše fali gimnaziji? U bilo kom smislu znamo da treba da se rekonstruiše škola u potpunosti, čeka se na taj projekat, je li tako? Ali šta je ono što možda, pored svega toga, još uvek fali? Da, pored kompletne rekonstrukcije škole, nedostaju još dve učionice najmanje. Nedostaje đački klub i naravno ta računarska oprema nikada nije na odmet i nikada nije mnogo. I sami znate da tehnologija stalno napreduje, menja se iz dana u dan, deca se usavršavaju i prosto ne smemo da dozvolimo, pogotovo za učenike IT smera, da kod kuće imaju bolju opremu nego što je u školi, jer oni u školu dolaze i izučavaju te predmete i specijalizovane odeljenja da bi bili stručni i da bi kod kuće usavršili ono što kod kuće imaju, što je skromno. A ne bismo voljeli da se desi da učenik dođe i da kaže, da je upisao taj smer, a kaže ja kod kuće imam bolju opremu nego u školi. I mislim da tu stalno treba raditi na tome, jer zaista za par meseci se prevaziđe neki računar ili program i u tom smislu treba raditi mnogo na tome. Takođe, što nam je cilj, jeste da promenimo računare u svim učionicama koje su za realizaciju opšteobrazovnih predmeta, da stavimo savremenije računare, da obnovimo projektore i da nabavimo televizore, LED televizore ili ekran ili monitore, koji će služiti takođe za bolju realizaciju nastave iz drugih predmeta, ne samo iz IT predmeta. Kada govorimo o gimnaziji, za nama je oktobar i, da tako kažemo, jedan novi datum koji će jako značiti i biti jako bitan u daljoj istoriji gimnazije. Je li tako? U pitanju je dan škole koji je sada, da kažemo tako, preciziran. Tako je. Naša škola tokom svoje 140 godina, 142 godine, tačnije bogate istorije, obeležavala je dan škole na različite načine i na različite datume. Nikad to nije bilo vezano za jedan datum. Uvijek je to bilo ili oko dana Svetog Save ili kada je bilo vreme stare Jugoslavije oko dana mladosti, ali nikada nije imala da se veže za datum, dan ili ličnost ili neki događaj. Istražujući materijal i historiografske činjenice za izradu monografije koja je izašla povodom 140 godina gimnazije, tim profesora istorije naše škole došao je do tog podatka i došao je do jednog datuma, to je 11. oktobar po starom kalendaru, 23. oktobar po novom kalendaru, kada je knez Milan Obrenović zapravo Zanatijsko-trgovačku školu preimenovao u gimnazijsku reliku 1879. godine i predložili su nastavničkom kolektivu, direktoru škole i školskom odboru da naša škola ustanovi taj datum kao svoj dan škole. Naravno, i školski odbor i nastavnički kolektiv, svi smo se zdušno složili sa tim i pozdravili takav predlog, tako da smo od ove godine ustanovili datum zbog aktuelne epidemiološke situacije i zbog toga što smo, da kažem, kasno došli do svih tih informacija, negde oko 18. oktobra. Dan škole obeležili smo u krugu škole zajedno sa učenicima na jedan skromni način nego što bismo to inače uradili da je drugačija epidemiološka situacija, dakle bez svečane akademije, ali su realizovani nagradni konkursi, literarni, likovni i foto konkurs za učenike naše škole i rok za predaju tih radova već polako ističe, 5. novembar je u pitanju. Već imamo, da kažem, lep skup radova i literarnih i likovnih i fotografija, pa će članovi komisije odrediti najbolje i tokom sledeće nedelje ili posle jesenjeg raspusta ćemo proglasiti najbolje učenike i nagraditi ih adekvatnim nagradama.